Dragan Golubović, učitelj u školi Ratko Vukićević u Nišu, već dve decenije radi kao bućar, a uz ta dva posla obrađuje 5 hektara zemlje u selu Draževcu. Golubović je završio pedagošku akademiju i 36 godina je zaposlen u prosveti, ali čitavog svog života radi istovremeno dva posla. Pre 20 godina, odnosno 30 godina sam otvorio kafić u Draževcu. Iz temelja sam ga sam napravio i radio 10-11 godina, 10 i po tačno. A kada je posao prestao na selu da se radi taj posao, onda sam otvorio ovde obućarsku radnju. Prvobitna Golubovićeva ideja bila je da u Nišu otvori kafić, ali je lokal koji je uzeo u zakup bio premali, pa je otvorio obućarsku radnju. Ne znajući ništa kao vi ili mnogi ljudi. Uzeo sam dobrog majstora, kvalitetnog, uz određeni dogovor. Naučio me, ja se zainteresovao i sada mnogi kažu da sam kvalitetan, da ne kažem najbolji u gradu. Godinu i po dana trebalo mu je da nauči da popravlja svu obuću, a dve godine da bi postao pravi majstor. Golubović je istakao da ima tu puno toga što treba da se nauči da se radi, što je na izgled obično, a zapravo nije. Od 2000. godine, tako. Prepodne tamo, popodne ovde, kada sam ovde prepodne, tamo sam popodne. Kada čovek ima elana, kada hoće, želi i zna šta, kako, nije teško ni jedno ni drugo. U školi u kojoj radi svi znaju da radi kao obućar, a generacija i generacije učenika dovodio je u radnju kako bi ih upoznao sa obućarskim zanatom. Dovodimo ih ovde i vaspitačice, moje koleginice, još ove male čvarke, predškolce, dovode ih ovde da vide kako to funkcioniše. Dovodio sam i ja svoje generacije i generacije ovde, ali to nikoga ne interesuje. Ne, ne, ne. Ovaj zanat, obućarstvo je stvarno pred izumiranje. Prema njegovim rečima, za obućara je bilo posla do pojave koronavirusa, a od tada se posao smanjio duplo, možda i više nego duplo, jer nema zabava i proslava, tako da ljudima nije nužno da popravljaju obuću.